Pa ona sedi na čelu ovog stola gde su dedržano i opštinsko rukovodstvo njegovo. Jedna od devojaka ga češka po ćelavoj glavi. On je imao čudesni neki zvižduk i prstom pokaže na devojku za susednim stolom, a zatim prstom pokaže pored koga će da sedne. Razumete? Jasno, jasno. Državnog rukovodstva. I tako je on, posle malo pića i tako muzike, počinio da raspoređuje podmladak, omladinu Jedinstvene Srbije na aktuelne funkcionere opštinske države. Isključujući, naravno, SNS. Dakle, to je direktno podvođenje? Pa, direktno. I onda, figurativno, Persa ode kod Mike, Živka ode kod Žike i svih 20 devojaka rasporedi na 20 funkcionera. I meni je jedna bila raspoređena, da budem iskren, da vas ne slažem. E, onda kad mi je rasporedio tu neku klinku koja je bila 18-19 godina, ja sam ustao, rekao svom vozaču da spremi automobil i vratio se za Beograd. Evo, to vam je ne 99%, nego 199% istinita priča. Ja se kunem u život. Dešavala se slična stvar na Palmin 50. rođendan. Ja sam iz Francuske došao, pošto sam tamo bio, to je negde u maju, početkom maja, ne mogu da setim kada, to sam samo na dva dana na njegov rođendan, donosam mu Rolexa na poklon, čelik, zlatu kombinacija. Stvari su u tom smislu razvratno krenule da se odvijaju. Ja sam ustao i ponovo otišao. A opet identična situacija bila, opet je razvrstavao devojke. Identična, do duše bilo je prvo za opšte narodne mase, znate, pošto ima dve sale. Jedna sala hvateno 200 ljudi, on tu pozove radnike, seljake, sitne službenike i oni su tu. A onda se ovo rukovodstvo podigne 3-4 stepenika, onda ima onaj harmonika zid, pa još jedan zid i svi se oni povuku u taj specijalni prostor. Gde su, niti su vidljivi, niti si ih čuju i onda poseban izlaz ima kroz jedan hodnik na prvi sprat, gde su sobe, da kažemo tako, kuku pleraju najnižeg kvaliteta i onda ko zna šta radi, ja ne bih htio da prejudiciram, ali možete da pretpostavite. I tu su opet devojke otprilike od 18 do 20 godina? Od 18 do 20. Jel ste vi sumnjali na neke devojke da su maloletne tu? Pa ne bih mogao da tvrdim, znate. Jasno. Mogu da tvrdim, ali da su bile jako mlade, 18, 20 godina nisu premašivane, to sam siguran.